ovo pred vama je rotirajuća reklama. Inače, sama ideja sam dobio od profesora gospodina Miškeljina. On mi je pomogao da sklopim. Trebalo mi oko 2 meseca da sklopim sve ovo, s tim da program sam pisao još mesec dana. Dakle, ideja i inspiracija za ovakav izum? Pa, nešto sam našao na internetu, nešto u knjizi koju mi je dao profesor. Imao sam viška slobodnog vremena. Ali može da se reprogramira da ispisuje i druge? Naravno, može. Bilo šta da ispisuje. Pa dalje planovi su mi da upišem Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. Ovaj smjer računari i automatika. I možda ako budem imao slobodnog vremena, namislit ću još koji je ovako zanimljiv izum.